Dobar dan, poštovani gledaoci. Evo nas ispred Lux Girosa koji se nalazi u bulevaru Zorana Đinđića 44. Tu ulicu nazivamo ulicom gladnih iz razloga jer su tu lokali poput Ponča, Kalda, Pasta Bara i evo sada novo otvorenog Lux Girosa, pa sam došao da posetim njihov lokal i da probam njihovu hranu. Lokal je stvarno izuzetno čist, što se da i videti, znači jako, jako čist i uredan, to je prvo najbitnije za hranu, znači oduševljen sam interijerom samim, zatim tu su i vrhunski prilozi, postoji bukvalno sve od priloga šta god poželite, znači evo vidite i sami. Tu su svinjski i pileći giros. Evo, stvarno, na prvi pogled i na oko, stvarno, meso je vrhunsko. Cene su jako povoljne za razliku od ostalih lokala, stvarno su baš, baš povoljne. Zamotan je u neku hartiju koja izgleda kao novine, baš onako originalno. Prvo to mi se sviđa, zatim, evo ga, meso, pogledajte. Pomfrit, caciki, luk i paradaj sam uzo standardne priloge, pileći, najveći koji postoji, on je 490 dinara. Sad ćemo da vidimo kakav je. U mene ponovo se lama. Evo ga. Luk, pileći, pogledajte koliki je ogroman, ogroman. Sad ćemo da ga probamo. Meso izvrsno, izvrsno, čak bih rekao bolje nego kod Richard Girosa na prvi zalogaj, preukusno. Tortilja je bolja, zato što ljudi nabavljaju ove tortilje od jedne grčke firme, to je u stvari baš pita za giros, za razliku od ostalih girosa koji prave sami. Tako da, stvarno pršti ovaj giros, morate uzeti, čak je 490 dinara, znači ovoliki, pogledajte koliki je za samo 490 dinara, znači najveći ovaj pilići, stvarno probajte, izvrstanje.